Šta se može pročitati iz konteksta potpisivanja sporazuma u Vašingtonu? Da li je sve ono što smo čuli zapravo sve ono što se i dogodilo? Koliko ulogu igra tajna diplomatija u takvim situacijama? Ima li uopšte tajne diplomatije i da li smo skloni tome da u svemu što se oko nas dešava prepoznajemo tajnu? Da li je zapravo poprište za rešavanje važnih pitanja iza kulisa onoga što se u javnosti servira kao pregovaranje? Među nama su Radomir Diklić, bivši ambasador i novinar, kao i Dušan Janjić iz Foruma za etičke odnose. Lepo je što ste među nama. Prvo ću vas, gospodine Dikliću, da pitam. Je li uopšte postoji tajna diplomatija? Tajna diplomatija postoji. Ali ako govorimo o ovim događanjima u Vašingtonu i oko Vašingtona, ja bih pre se upitao da li je tu postojala diplomatija, naša diplomatija. Da li smo mi otišli pripremljeni na to sve tamo. A tajna diplomatija, da je postojala, ne bi se dešavalo to sve što se dešavalo. Ne bi se izbacivala tačka 10 spektakularno, ne bi se tako to sve završavalo. To se ipak sve radi u ovako ozbiljnim stvarima, diplomatskim kanalima, ranije, na miru, stručnjaci. Svaka tačka, svaki zarez, svako slovo se meri. Ali ste vi u jednom trenutku, kada je sve ovde kod nas počelo, a to je samo pre nedelju dana, dakle prošlog petka, vi ste imali situaciju da je u četvrtak stigla informacija da je ta tačka 10 izbačena, mi je nismo ni znali da će postojati ili jesmo, ali je neko ko je u tom trenutku osoba za koju svi smatraju, dakle sve su oči uprte u Grenela, jel? On kaže prvo, nema te tačke 10, a zatim posle toga objašnjava, evo danima već, kako je sve to zapravo izgledalo. I odjednom i ta priča o Izraelu i priznavanju Kosova i našoj ambasadi koja će se preseliti, ako će se preseliti, jel, u Jerusalim. Dakle, odjednom to postaje nešto oko čega deluje kao da smo znali, ali deluje i kao da nismo znali. Zašto vas to pitam? Sa tačke gledišta građana ove zemlje, kada dobijete takvu jednu priču, jednu, neću reći predstavu, ali je bila uznemirujuća, koja je poruka i kome je to potrebno? Pa znate šta, ajde da posmatramo to ovako. Grenel kaže nema tačke 10, pa onda je ipak bilo tačke 10. Ta tačka 10 je za nas vrlo škakljiva, bolna i tako dalje. I ajde sad uputimo u spekulaciju neku. Povlači se tačka 10. Mi smo pobedili, bravo, ura, ali nam se zato prođu tačke koje su veoma, veoma važne Americi i Izraelu. Da mi selimo ambasadu tamo, da Izrael priznaje Kosovo, a to je onda prva zemlja sa velikom većinom muslimanskog stanovništva i tako dalje i tako dalje. Znači, u diplomatiji generalno vi nemate prijatelje, imate interese. Interes SAD-a je namiren. A to da li ćemo mi obostrano, obavezujući dokument, pravni i tako dalje, biti u tom papiru ili će biti za 6 meseci ili godinu dana, to je za Ameriku irelevantno. Njima je bilo bitno, administraciji Trumpovoj je bilo bitno da on sada izgura u tom talasu koji je počeo sa Emiratima, da izgura tu priču. Na unutrašnjem planu mu je bitno zbog jevrejskog lobija i glasova, na spoljnopolitičkom planu mu je bitno. On je, da kažem, žrtvovao piona da bi oborio topa ili kraljicu. Gospodine Janjiću, vi ste čovjek koji je o svim sporazumima i pregovorima praktično na ovaj ili onaj način kad je reč o Kosovu učestvujete već godinama unazad. Ovo nije prvi put. Meni je delovalo... Ni poslednji. Da li je poslednji? Nije. Da, teo sam, imam problem mišljenja, pa moramo da zavedem red. Kad kažemo diplomatija, ako mislimo na zvanične diplomate, ne, ovog trenutka pričamo sada o onih kanalima koji nisu zvanični, jer ono što je zvanično, mi smo valjda i čuli. Da, taj jedan kanal koji se sve manje koristi. Sve ono drugo što ide izvan tog kanala možda spadne u tajnu diplomatiju. Pa i direktne komunikacije donosilaca odluka. To je prvo, kojih ima koliko hoćete. Ja uvek kažem da je u životu, pogotovo ovom, u 21. veku, najvažnije je da imate kao šotra, mobilni telefon. I ono što imate u telefonu, to vam spašava život, ako imate dobar adresar. Znači, vi imate ono što se zove tajna diplomatija, raznih subjekata, zvaničnih, imate civilnu diplomatiju.
Htela sam da vas pitam kad je reč o civilnoj diplomatiji, s obzirom na to da ste vi u tome svakako učestvovali i koliki je to uticaj? Ima toga, pa mnogo, znate. Pogotovo ako imate nekakve ekspertske rejtinge, think tankove, oni imaju mogućnost da, ja ću vam posle vrlo konkretno reći, da utiču na neke procese, čak kad ih njihova javnost ne primećuje, kad ni Vučić ne primećuje, na primjer. I imate, on namjerno je da ih primeti, a imate i ono što se zvalo organizovano lobiranje. To je sad važno za Washington. Imate organizovano lobiranje u koje se mnogo ulaže para. To su sve legalni kanali, bivši, ne znam, Manter, Sonja Licht, Vejvoda, ovi oni, razni profili ljudi, biznismeni. Jako je važno da priđete, na primjer, očnom lekaru Trumpa. Ili da priđete tastu od jednog od njegovih lekara. U životu su mnoge stvari važne. E sad, oko toga ja bih vam rekao ovako. Na što to liči, tu je gospodin Diklić potpuno u pravu. Edi Rama i Vučić su negde 2016. krenuli da love zeca i da traže kontakte u Trumpovoj administraciji, da proguraju ideju brzog rešavanja problema Kosova, takozvano konačnoga, razgraničenje. S druge strane, mi priznajemo onaj deo ostatak Kosova. I šta su lovili? Oni su na kraju ubili slona. Oni su došli i pre neki dan ubili slona. Zec je nestao. Nema razgraničenja. Dakle, jako je važno da li jedna država ima strategiju spoljne politike. Mi je nemamo. To je ključni problem. A onda i kad lobirate i kad imate diplomate, onda oni nemaju jasnu instrukciju šta da rade. Kada imate jasnu strategiju, onda je jako poželjno imati i tajnu diplomatiju. Onda to koordinira. Mnogo sam iskomplikovao, ali reći vam vrlo, vrlo direktno da, evo ovako, kogod je video, mislim je to bio novembar, Grenela. Ko u Prištini, ko u Beogradu. Grenel je došao i jasno rekao, ljudi, ovo je moja agenda, bla, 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 bla. I znalo se da to završava u Beloj kući, došla su pisma, ništa nije bilo skriveno. Nije čak bilo ni skriveno dok li će se ići. Uzmimo detalj oko koga sad svi se nešto iščuđujemo, ne znamo odakle. On je odmah čovjek rekao, prvo ekonomija, vi ćete davati predloge. Nije on izmislio ni jedan od projekata. Oni su stizali od nekud. E to je problem, odakle stižu. To je naš problem domaći. Na Kosovu se zna odakle. Oni imaju konstituisane timove, eksperata, strategije i tako dalje. Drugo, znalo se, na primjer, da će biti pitanja nešto Amerika mora dobije. To je sada, ona je nas direktno upakovala u svoj bliskoistočni paket, koji je sad ključan zbog krize u Siriji i tako dalje. I ne može niko da kaže da nije znao. Evo, ja ću vam reći detalj. Pogledajte pažljivo izveštaje sa prijema, oproštajnog prijema izraelske ambasadorke. I kod Dačića i kod Vučića. Vi ćete videti najavu neke manifestacije u maju mesecu u Jerusalimu gde će se pokazati srpsko-izraelska saradnja. Ali vidjet ćete i poluobaveštenog Dačića koji se njoj zahvaljuje jer Izrael sprečava priznanje Kosova. Ali, gospodine Dikliću, ovo nije... Da, Kosovo jeste velika tema i Kosovo dugo traje. Priča o Kosovu dugo traje. Puno sporazuma. Predugo. Predugo. Kada sad čujete šta kaže gospodin Janjić, a to sigurno znate i kao novinar i kao diplomata, kako je moguće da jedna bilo kakva državna delegacija odlazi nepripremljena za jednu situaciju koja je jasna kao dan? Da Amerika ima neki svoj interes i da ovo negde mora da se približi finalu. Ili i dalje smatrate da je način na koji su se vodili ti razgovori, a posebno sada posle, znači od petka pa evo do danas, mi sad imamo i Brisel i dobijamo kao neke reflekse da Brisel završava ono što je počelo u Americi, odnosno da je sada Brisel došao na red da on namiri svoje interese kad je već Amerika namirila svoje interese. Mi jednostavno u Vašingtonu nismo imali diplomate. U delegaciji nije bilo ni, koliko ja znam, ni jednog trećeg sekretara, nekog koji će da vata beleške. Prema tome, diplomatija je, ova profesionalna, bila potpuno isključena. A oni su ti koji znaju, i barem je pretpostavka da znaju,
kako se pregovara, šta se pregovara, jezik, savršen jezik, morate imati engleski da biste pratili te dokumente, terminologiju, gde su zamke, gde možete da popustite, gde ne smete da popustite. Nije, diplomatija je jedan dijalog sa drugom stranom. Pre nego što se dođe do ovoga, ovo je završni čin. A mi smo, to je moj utisak i ubeđenje, mi smo otišli pravo na završni čin. I poture nam papir koji imamo manje od 24 sata. Ne mi, nego delegacija koja je bila tamo, u svo uvažavanje ili neuvažavanje, stvarno ne mislim da gospodin Đurić i gospodin Mali su kompetentni za međunarodno pravo. U tom aspektu koji je za nas krajnje tugaljiv, da tako kažem, i osetljiv. I vi sad jednostavno pustite da se to rešava uveče, za toku noći, ne znam, nešto se kao oni tu savjetuju. Ne može to tako. Gde je tu bio, recimo, izmišljam, gde je bio, recimo, ekspert za međunarodno pravo? Ima u MIP-u, u Ministarstvu inostranih poslova, ima ocek koji se bavi međunarodnim pravom. Profesor Vladan Kutlišić, koji je inače ekspert za ustavno pravo i bio je neko koji je pisao, učestvovao u pisanju prvog dokumenta Rambujea, pa se nakon toga taj dokument zaboravio, odnosno on je vraćen i tada proglašen za izdajnika. Pričao je o tome prošlog petka ovde, u vremenu kada je trebalo da u 17 sati se potpiše taj sporazum. U trenutku dok mi pričamo o tome, pola sata i više od pola sata albanska delegacija je u hotelu. U jednom času to izgleda kao da se možda ništa neće ni dogoditi, iako je tako najavljivano. I on govori, sve što vidite nije tačno. Sve što sada vidite nije tačno. Kako to vama zvuči? Ja ne znam šta je radila, naravno, albanska delegacija, niti bilo ko zna, ali Dušan je lepo rekao, oni imaju ekspertske timove. Ti ekspertski timovi nisu samo Albanci. U njima su međunarodni stručnjaci. Oni imaju međunarodnu stručnu pomoć. Nama to, barem dok sam se ja bavio diplomatijom, nije bilo potrebno, a mislim da još uvek ima u Ministarstvu inostranih poslova ljudi. Ako nema u ministarstvu, ima ih u nevladinom sektoru, u Srbiji ih ima, profesora, univerziteta, ovog, onoga, koji imaju dovoljno znanja da kažu ne ovo ili da ovo. Međutim, našoj delegaciji i našem predsedniku to nije potrebno, izgleda. On to reši kako reši i onda dođemo dotle. Mi čekamo Albance, a Albanci vagaju. Šta je za njih dobro, šta nije dobro. I onda dođu i kažu, ok, može ovo, ne može ono. A jesmo li mi vagali? Ako smo vagali, onda smo na pogrešnoj vagi vagali. Jer šta, mi smo tačku 10, ok, vrlo važno, ali ponavljam, mi smo ušli u veliki međunarodni problem sada. Mi smo ušli u problem sa celom Arapskom ligom. Ušli smo u problem sa Evropskom unijom, sa Ujedinjenim nacijama. Ujedinjene nacije, to se već ponovilo 100 puta, ja mislim ovih 5-6 dana, imaju obavezujuću rezoluciju da se nesele ambasade u Jerusalim. Ona je obavezujuća, nije obavezujuća za Sjedinjene Američke Države i nije obavezujuća do pre neki dan bila za Gvatemalu. Sad nije obavezujuća ni za nas. U redu. A s kojom moralnom čistinom i snagom mi možemo da kažemo pridržavajte se rezolucije 1244, koja nije obavezujuća? To sam baš htela vas da pitam. Da li sada iz ove perspektive dolazi u pitanje i rezolucija 1244? Iz perspektive sada onih koji mogu da nam postave to kao to pitanje? Malo drugačije vidim. Prvo, bilo je papira još od maja meseca. To što svi sad pravi iznenađeni, nismo, ko smo, papira je bilo. Nisu iz prsta isisane ni ti pravci železnički, ni cene, ni druga stvar što se pojavi u završnom papiru. Bilo je i tih čudnih odredaba već negde. Pred ono otkazani skup u junu se pojavilo, kad je u julu otkazan skup.
tako nekih čudnih odredbi koje ne biste povezali. Ali ko zna američku diplomatiju ili ko zna italijanski film, ja obožavam njihove one filmove, pet priča koje jedno s drugim nema veze, a na kraju dobro deluju, on je znao da se to igra i igra win-win. Ko više nabije, taj dobije. I Amerikancu tu ovaj treći paket koji ja zovem, koji je najproblematičniji, potpuno zakucali svoju igru. Ova prva dva paketa koji se tiču međusobnih odnosa, ekonomske regionalne saradnje, to je, boga mi, bilo konsultacija ozbiljnog rada i mislim da to uopšte nije loše i da to ima dosta dobrih rezultata. E sad, vidite, to što meni lično smeta, upravo ovo što je rečeno, odsustvo strategije na osnovu koje se radi šire, odsustvo stručnih konsultacija, neverovatna zatvorenost celog procesa, ne samo ovde, nego i u Briselu. I onda na sve to dođe jedna, nije moje da sudim o kompetentnosti, ali evo, ja sam primetio od 2000. godine na ovamo. Na Kosovu se vežba kogod hoće. Prvo Čović, onda dođe Stefanović, Samardžić, sve su to ljudi s nekim kvalitetima. Đurić, ali njihova poznavanja diplomatije, njihova poznavanja sukoba, rešavanja sukoba ne postoje. Dakle, to je jedan veliki problem, ali to je tip vladavine. Dakle, ovde je tip vladavine gde je Vučić kao predsjednik koncentrisao celu vlast i odgovornost. Ja bih tu stao, bih nešto drugo rekao. Da, ali pre toga samo da postavim ovo pitanje. Da li kada smo sačuli neke ove odjeke posle svega, dakle, vi sad imate situaciju da se može desiti da se ne prizna, da recimo Kosovo neće priznati Izrael. Dakle, vi sad čujete, verovatno za ovaj unutrašnji, kako da kažem, ovaj unutrašnji politički... Lakše meni da kažem, vi verujete, Vladislav Jovanoviću i spinovanju. Ja samo hoću da vas... Ja ne verujem, ja samo pokušavam da vas pitam da li može da se dogodi da tako neko i ode na te pregovore znajući ili računajući na to da od tog posla neće biti ništa, jer Trump možda neće dobiti izbore, pa onda to pada u vodu. To je ono zbog čega su svojevremeno Hrvati za Srbe govorili da su Bizantinci. Kao možda bidne ne mora da znači. Kao upravo to. Ako neko s time spekuliše, pa to je smešno. A je li vam izgleda tako s obzirom na tip vladavine o kome govori gospodin Janić? To je smešno. Može Trump da sutra ode. Biden je u 24 sata rekao da je sve to što je oko Izraela, da je to odlično. Jeste, tako je. Postoji državna politika. I rekao da Kosovo treba da bude nezavisno. I to je rekao posle 24 sata. Postoji državna politika, menjaju se predsednici, ali se ne menja strategija, državna strategija, pogotovo ne u međunarodnim odnosima. Mislim, to nema. Ja mislim, ovde desilo nešto mnogo ozbiljno, čega je možda i sam Vučić postao svestan kad je pročitan maj kao datum. Ovde se desio, to je ono što ja rekao, krenuli da love zeca, ubili slona. Oni su iz jedne strategije, takozvane nesvrstavanja, vojne neutralnosti, daj svakome pomalo naplati svašta tog mešetarenja. To je politika Srbije, boga mi, i od Tadićevog perioda i ovamo. Došli do toga da su napravili zaokret ka NATO politici. I to direktno američka NATO politika. Dakle, mi smo iz takozvanog realnog položaja geostrateškog zapadnog krila blistočne krize postali akteri krize. I to mali akteri koji su podržali jednu stranu. U momentu kad se ne zna gde proces ide. Dakle, to je ono što sada vi nema, možete vi se zavaravate, da vi možete bez posledica ponovo date miga vas na drugu stranu i da pobegnete. Ne postoji ta varijanta. Postoji do duše, ali onda se zna konsekvenca. 99. setite se šta je bilo. Mi smo 5-6 puta Milošević bacao migavce, išao levo, desno. Na kraju, znate se desio, sukob sa najjačim. Ovde si uhvatio se u igru đavolom ili najmoćnijim, Amerikom. Tu nema, ovo je obavezujući dokument. Kad već pričamo o tim rokovima, da, ovaj obavezujući dokument ima tu tačku gde postoji ta uzajemno priznanje i postoji nešto što se zove godinu dana. Dakle, godinu dana je s jedne i s druge strane da Kosovo neće tražiti priznanje, a da Srbija neće tražiti od ostalih zemalja, evropskih i drugih, da povlače svoje priznanje Kosova. Godinu dana mi nećemo lobirati za odpriznanje ili kod onih koji se još nisu odlučili da ne priznaju.
to smo se mi obavezali. Kosovo neće tražiti prijem u međunarodne organizacije, ali se nije obavezalo da neće lobirati da bude priznato. Da, tako je, tu nema tog reciprociteta. Meni se učinilo da sam ja to tako razumela. Boga mi ne piše. Kad malo pogledate bolje, ne piše. Pa to je ono što... U suštini Amerika je preuzela obavezu godinu dana da nešto uradi. Jel vi očekujete da sad... To je verovatno članstvo u Interpolu, UNESCO i status Kosova kao Palestine u Ujedinjenim nacijama. A da li mi onda imamo, evo, da li smo sad zakasnili, ako do sada nismo imali ni tajnu diplomatiju, a vi rekoste, Boga mi, ni javnu, da li smo sad zakasnili, da li sad kasnimo da oformimo taj stručni tim, jer izgleda kao da su svi iznenađeni, pa da ti stručnjaci za ti godinu dana nešto dodatno urade? Predsjednik Republike je potpisao jedan dokument. Dokument za koji ja nisam do sada čuo. On ima samo jedan potpis. To najviše liči na nešto što se u diplomatiji zove no paper. Znači, nešto što bez potpisa, ali gore piše o čemu se radi, pa se neki stavovi, pa vi to odnesete drugoj strani pa date, pa oni to čitaju, pa se slažu ili ne slažu, odgovore drugim no paperom ili ne odgovore, ali se to nema obavezujuću. Ovo ima potpis. Potpis našeg predsjednika. Ja nisam video da ima dva potpisa. A kamo li tri? Nema. Znači, predsjednik je potpisao to sad. Teško da će moći, ako je, kako kaže, Dušan se uvatio u igru s đavolom, da sada on kaže, pa znate šta, sad baš ne bismo mi ovo sa Izraelom ili ne bismo mi ovo sa Hezbollahom. Teško da bi to mogla. A ovo sve prethodno što je bilo, pa to, najveći deo toga je bio već i u Briselskom sporazumu. Da. Srpske opštine, komunikacije, integrisani granični prelazi. Jedino novo je mini Schengen, on se desio u međuvremenu i da je na neki način Albancima stavljeno, zapravo su preuzeli obavezu da neće ponovo uvoditi takse i tako dalje. Ali ovo drugo sve zapravo je ono o čemu se u Briselu i na drugim mestima razgovaralo i o čemu se i sad razgovaralo u Briselu. Posledice kratko. Vrlo kratko, da ne zaboravimo da je glavni tok razgovora u Briselu na osnovu rezolucije Generalne skupštine. Ovo što vi pitali, koliko sam ja primetio negdje, obično loše čitam, Vučić je obećao da kad se formira, no nekome je obećao, pretpostavljam Amerikancima ili u Briselu, nisam siguran, na direktno pitanje, rekao je kad se formira nova vlada, da, mi ćemo formirati timove i tako dalje. Da li je kasno? Pa da vam kažem, obaveze su neke preuzete, sve nisu. Nikad nije kasno da se ljubi strasno, ali mislim da svako ozbiljan i odgovoran će razmisliti svejedno da li je lobista, da li je ekspert, da li je političar, da li i pod kojim uslovima da uđe u igru koja je već jasno opredeljena. Tu nema sa manevarskog prostora, znate, jer ova tehnologija o kojoj gospodin Diklić govori, to je, Trump je toko potpisao i sa Izraelom i Emiratima i sa Gvatemalom, to je njegov metod i to je pravno obavezujuće. Ali vidite, vi ste, ja nemam ništa protiv toga, mi smo prešli na zapadnu stranu. E sad, treba da uđete u briselski sporazum, što je bi lako. Znači, pozovete se na ove papire i kažete, ne razgovaramo o punom priznanju, razgovaramo o nemačkom modelu. Mi smo vas priznali već u Vašingtonu da postojite. To je lako. Ali šta je teško? Teško je što ćete vi sad naići na sve te otpore, legitimne otpore ruskog monopola u energetici, proruskih političara. Pa evo i taj kineska priča. I završavam. Javnosti koju ste vi gradili. Nisam ja gradio tu javnost. Gradio Pink, gradili mediji bliski Vučiću. Dakle, šta je problem? Problem je što je to sad jedan tako veliki obrt, tako riskantan za svakog učesnika, da će svako sa 3 grama mozga da razmišlja najmanje par meseci, a doći će proces da završi. I kraj, ne znam ste primetili dete, koristim priliku. Dete je vrlo važan. Nama je Hoti saopštio nešto što je vrlo opasno. Da je dogovoreno da su oni postigli sporazum oko dve teme, nestala lica i rasija, ali da je dogovoreno i pričaju o ekonomiji, da se ništa neće objaviti i potpisati dok se sve ne dogovori.
Za Hotija sve je puno priznanje. Jel biste vi pristali da uđete sada za ovih godinu dana u neki ekspertski tim i sa svojim znanjem i sa svojim veštinama da pomognete? Ne bi. Vi? Pravda, ja sam iz Vranja. Ja bih duboko mislio. Hvala najlepše što ste bili danas među nama.